Radnik, rekao sam ti, ono, znaš, u taboru jednom imaš brate, sestre Kovač koje su ono better together, ove, imaš čoveka bildera, brate, koji je Mukica Jaran, ko zna, brate, kada je zadnji put došao u priliku, brate, da ima nekog ko je pobedio u šovu Moja kuhinja, moje pravila, sav se naježio i znači od koliko god ostao tu da će imati mamu da ga hrani. I ovi ostali ljudi, zbunio sam se kod ostalih ljudi, a ovaj, kako se zove, i bukvalno to je kao i u životu. Ne možeš ti nađeš, brate, pet dobrih prijatelja, šest, sedam, ono. Možda nađeš dva dobra, brate, prijatelja koje su ti, ono, znaš, koji su imaju čast, čast i čast. A ovo, znaš, bita im je obrov i to, nije mi bitno da idu trbuhom za kruhom ili nešto da ih... Nije bitno, ono, brate. Pobedila je prvu igru, vidjet ćemo posle šta će biti. Iskulirao sam.